Gospodin Silarov, dobar dan. Dobar dan. Dogovarali smo se već nekoliko puta da o ovome razgovaramo uvek. I vi i ja imamo neke obaveze. U subotu sam ovde prolazio i snimio te prve detalje rada i dogovorili smo se da o tome i još o nekim aktivnostima kažemo po koju reč. Ovo je uređenje ovog prostora ovde u Senjaku. Ono što ste mi rekli, od toga ću početi, da je odvojeno 25 miliona, ostalo vi. Tako je, 24 miliona ugovorena vrednost radova. Ja sam to više puta pominjao, da čini mi se da je ovo jedan novi pravac u razvoju našeg grada. Uređenje stambenih, odnosno prostora između stambenih zgrada na teritoriji celog našeg grada. To su dakle javne površine u vlasništvu grada, nije reč o nekim privatnim dvorištima ili bilo šta slično. Mi smo kao preduzeće, naravno u saradnji sa gradskom upravom, prošle godine, a i ove, nastavili da izrađujemo projektnu dokumentaciju za uređenje tih prostora. I ovo je prva investicija koja se realizuje iz tih projekata. Dakle, ovde, kao što vidite, uređuje se jedna velika površina, oko 5000 kvadrata ukupno. Radovi su krenuli, kao što ste rekli, prošle nedelje. Trenutno je skinuta je prethodna podloga. Trenutno se radi na dovođenju posterice u dobro stanje i nakon toga naravno idu svi ostali radovi. Da samo kažem, dakle, radi se sveobuhvatno sređivanje ovog prostora, bit će nova kanalizaciona mreža, nova vodovodna mreža, nova javna rasveta, bit će puno zelenila, negde oko 800 kvadrata će biti pod zelenim površinama, ima doduše zelenila i sada. Takođe, bit će povećan broj parking mesta, bit će uređeni parkinzi koji će biti pod asfaltom. S behaton pločama će biti pokrivene pešačke staze za takve prilaz samim zgradama i kažem, mislim da će ovo biti, naravno, mobilijer sam zaboravio da kažem, bit će dakle i taj deo obuhvaćen projektom i zaista očekujem da ovo bude završen projekat u roku, 90 dana je ugovoren rok za završetak posla i da eto, dobijemo jedan, čini mi se, ogledni primer kako ćemo uređivati ove prostore i stambene zgrade i nadalje. Ovo je prvi put da se ovako radi. Vi ste pre toga imali, u Češku ste radili prostor, asfaltirali parkinge i tako dalje. Šta se planira dalje? Tako, u Češku su uređeni ti parking prostori, ali su to relativno male površine, tako da ovo je jedna od prva, da kažem, veća investicija tog tipa. Kada je reč o tim projektima, mi smo uradili projekte za kompletnu sanaciju, odnosno rekonstrukciju tog prostora u kompleksu zgrade između ulica Takovske, Ustaničke, Nišavske odre, dakle to je nekoliko posebnih projekata. Takođe, prostor stambenih zgrada iza ulice 7. juli. Ovde u toku je, odnosno treba da krenemo sa izradom dokumentacije iste takve za uređenje prostora između zgrada u ulici Omladinskih brigada. Tako da, dakle, sve te površine koje, takođe sam zaboravio, ulica Predraga Boškovića, dakle, iza taj prostor, iza stambenih zgrada. To je takođe veliki prostor. Takođe, pa su sve to, dakle, veliki prostori, obimni projekti, naravno i cene zbog toga i vrednost projekta i ugovore takva, tako da verujem da će grad nastaviti da finansira realizaciju tih projekata iz godine u godinu i ćemo za par godina dobiti zaista u svim zgradama ovakve uređene prostore. Koliko je namenjeno para za ovakve poslove? Ovde 24 miliona? Dakle, ovo je za ovu, budžetu za ovu godinu su predviđeni radovi za ovo, a vidjet ćemo naravno u zavisnosti od kreiranja budžeta za sledeću godinu, jasno da ćemo, kažem, nastaviti sa uređenjem tih prostora i nadalje. Radi se i u nekim ulicama Lužnička, radi se u nekim selima. Tako je, od redovnih investicija trenutno se radi, kao što ste rekli, ulica Lužnička. Tamo je juče krenuto sa ugradnjom novih ivičnjaka, tamo je završeno postavljanje nove vodovodne kanalizacione mreže i elektrorasvete. Očekujemo da vrlo brzo ivičnjaci budu gotovi, da se taj deo ulice asfaltira. Ono što su pominjali, dakle, u trotoari Mite Gagelava, to je završeno. Što se tiče programa redovnog održavanja, danas su krenuli radovi u selu Mali Jovanovac, tamo uređujemo put od regionalnog puta ka seoskom grobniku 300 metara. Iz tog programa imamo još dosta aktivnosti, malo se s tim programom kasni, s obzirom da znamo da su izvođači trenutno više okrenuti kao ovim regionalnim putnim pravcima koji se saniraju širom našeg okruga, što je naravno velika stvar za nas i za naš grad. Tako da se s ovim programom malo kasni, ali taj program i onako traje godinu dana, dakle s obzirom da je početo jula meseca, traje do juna sledećeg godine. Ja očekujem naravno da kompletan program u potpunosti realizujemo. Naravno, naša želja je da to učinimo većim delom do kraja ove godine, vidjet ćemo kakve su to mogućnosti. Samo da podsjetim, pored Malog Jovanovca, što se tiče sela, planiramo asfaltiranje jednostavno kako u selu Gradište. Takođe,
deo putnog pravca prema selu Rudinje, dva su kako u Poljskoj Ružani, a ovde u gradu vodovod trenutno radi na zameni vodovodne mreže u ulicama Milovana Glišića i Ratarska, tako da će one takođe biti presvučene novim asfaltom, a u planu je i ulica Midžurs, odnosno Đure Jakšića u naselju Prčevac i Revolucija sindikata, ali će te dve verovatno biti sledeće godine. Pominjate puteve, pitaću vas, prošli put, stalno vas o tome pitam, kada je u pitanju put prema Toplom Dolu. Rekli ste projekat, se radi, šta dalje, Vladan Vasić je pominjao i onaj put od Zavojskog jezera. Šta je sad tu aktuelno? Što se tiče ovih klizišta, tri klizišta koja su na putu Temska Topli Dol problematična, projekat je završen, dakle dobijena građevinska dozvola, projekat je dostavljen u gradskoj upravi, projekat, znate da nismo radili mi, nego firma Harmonija projekt iz Valjeva, predračunska vrednost, dakle, radova nekih 25 miliona, način finansiranja je sada u nadležnosti grada, koliko ja znam, bit će pokušano se taj posao finansira preko kancelarije za javno ulaganje, da li će to i kada biti, ja to ne znam. Mi smo, kao upravljači puta, naravno, postavili do sada signalizaciju koja bi upozoravala vozače na te problematične deonice. Postavit ćemo i zaštitne ograde ovih dana da bi ipak iz te strane malo dobili još više na bezbednosti, a naravno trajna sanacija ta tri klizišta i kolovoza u toj dužini bit će kada bude projekat realizovan. Ima dosta pitanja, ajde da kažem i prigovora, kada su trotoari u pitanju. Ćirila i Metodija, da ne nabrajem još. Kakav je tu... Na koji način tu razmišljate da se to polako rešava? Neke ste trotoare već uradili? Kao i za sve, dakle, to je jedan sveobuhvatni proces. Dosta trotoara je već urađeno, sami ste svedoci. Puno projekata postoji, konkretno kad pričali smo već jednom za ulicu Ćirila i Metodija. Nismo mi radili projekat, ali je projekat urađen. Ima projekata koje smo mi radili, koje trenutno radimo. Dakle, maltene, mislim da smo pokrili jedan dobar deo užeg i šireg gradskog jezera, projektnu dokumentaciju, kada je pitanje kada je u pitanju uređenje trotoara, kada će u kom obimu biti finansiranje, odnosno sama realizacija investicija, naravno, vidjet ćemo kada dođe na red budžet grada i sredstva koje se odvaja za investicije, ali svake godine, da kažem, u dve do tri ulice se uređuju trotoari i mislim da takva dinamika je dobra, da je dosta kvalitet, odnosno pre svega bezbednost pešačkog saobraćaja poboljšan i da ćemo sa time nastaviti i naredni godin. Ali ono što je još bitnije, da kad trotoari budu uređeni, da služe za kretanje pešaka, a ne za parkiranje ili ono što obično mi koristimo. Ma ne samo na trotoarima, parkira se i na zelenim površinama, što treba bude posao i komunalnih inspektora. Nama je da obezbedimo naravno uslove da pešački saobraćaj bude bezbedan i funkcionalan, a sve ostalo naravno na drugim organima. Sad ima nekih pitanja. Recite mi, Rasnica pa dalje, da li to postoji u planu i Prisjan i dalje? Opet se ja vraćam na projektnu dokumentaciju. Dakle, projektna dokumentacija za uređenje kružnog puta kroz selo Rasnica postoji. Mislim da smo to prošle godine radili. Takođe, projektna dokumentacija za put prema Sinjoj Glavi, za deo puta pravca, čini mi se nekih 4 km, takođe urađen prošle godine. S obzirom na dužinu te deonice, projektna vrednost je značajna. Da li će biti finansirani, kada, opet kažem, sve to zavisi i vidjet ćemo kada se bude raspravljalo budžet u gradu i kada dođe to na dnevni red. Što se tiče pravca prema Presjan Kamik Cerev del, mi smo na tom putnom pravcu u prethodne dve godine dosta intervenisali kroz ravnje i nasipanje, dakle nije bio u pitanju asfalt, ali smo koliko toliko sanirali te deonice, naravno još uvijek su one problematične, posebno prema Cerev delu, ali jednostavno tamo trajne sanacije, osim asfaltiranja, nema. Koliko je to rentabilno isplativo, za sada, kažem, projektnu dokumentaciju nismo uradili, ali ono što smo mogli iz programa ovih drugih nekategorisanih puteva jeste rađeno prethodne dve godine. Mislim da je situacija malo bolja nego što je bila, što ne znači da je dobro. U Rasovcima se radi i taj asfalt koji skidate koristi se za neke lokalne, da se krpe, tako kažem, neke lokalni pravci. Za sada ne, to je bilo slučaj prethodnih godina. Ove godine se taj asfalt ne struže, nego se lomi, tako da trenutno mi nemamo... Ja sam to negde pročitao da se to radi. Ne, bilo je... Prethodnih godina je bilo testo rugotine koja je bila ugraziva. Naravno, to je grad kupio od Puteva Srbije, odnosno imao je ugovorni odnos i mi smo taj asfalt koristili, naravno, za putne pravce po programu koji smo imali. Trenutno takve situacije nema. Da li će biti, ne znam. Dakle, ukoliko grad reši taj eventualno neki ugovorni odnos sa Putevima Srbije, da se taj asfalt nakon skidanja
sa meri može da se iskoristi na, na nekim našim nekategorisnim putima, to ćemo sigurno raditi, za sada toga nema. I za kraj, u Dragoševi se radi, rade fasade, to je ona energetska efikasnost. U kojoj je to fazi i šta dalje? Pa trenutno je u fazi da ide vrlo sporo. Mi smo kao nadzor više puta obaveštavali i upozoravali izvođača radova i same upravnike, same zajednica koji su, da kažem, investitori, naravno i grad Pirot koji finansira taj posao sa 80%. Čini mi se, ne čini mi se, nego je činjenica da je prethodnih, čini mi se, dve nedelje su radovi, intenzitet radova je pojačan i imamo obećanje izvođača radova da će do ugovorenog roka koji je negde sredom decembra, čini mi se, završiti sve poslove. Da li će to tako biti, vidjet ćemo. U svakom slučaju, on trenutno radi ovu zadnju stranu, kao što ste videli. Očekujemo da taj prvi plato ili prvo polje, koje je prvo i započeto, bude možda do kraja nedelje završeno, pa ćemo eto videti konačno kako će to izgledati na nivou cele zgrade. Kažem, za sada radovi teku sporo, ne poštuje se dinamika, ali opet, kažem, imamo i obećanje i napismeno, što se kaže, dinamički plan izvođača, da će to biti završeno u roku, ali ostaje da to pratimo i da vidimo da će to tako biti. S obzirom da imate, kako što kaže, kompletnu materiju u glavi, ja ću preneti još jedno pitanje. Kad su velike kiše, ima dosta problema prčevac, pravalija ovde u gradu. U čemu je problem? Kanalizacija ne može primi, nivelacija loša. Imate li u planu da to sanirate? Ajde, možda ne ove godine, ali to je veliki problem i ljudi se stalno žale. A problem je svuda, jednostavno fekalna kanalizacija nije ta koja treba primi ove atmosferske vode. Mi, nažalost, kao i većina gradova, nemamo kišnu kanalizaciju, ali o tome intenzivno razmišljamo i ne samo da razmišljamo, nego kroz projekte gde je to moguće radimo novu kišnu kanalizaciju kako bi u nekom trenutku rasteretili postojeću fekalnu. Primer za to je, eto, trenutno mogu da pomenem projekat uređenja ulice Nišavski odred i oko Trga Republike, odnosno to je isto Nišavski odred, ali od tu, dakle, negde ispred Trga Republike, dakle, taj potez i kompletan sliv iz tog područja biće u nekom trenutku kada ti projekti budu realizovani prebačen u posebnu kišnu kanalizaciju koja će voditi atmosfersku vodu u Gradačku reku, odnosno u Nišu. Dakle, pokušavamo da kroz izradu projektne dokumentacije, dakle, rasteretimo fekalnu kanalizaciju, ali to je proces koji jednostavno ide polako, sporo, jednostavno to su projekti koji dosta koštaju, ali kažem, u tom pravcu se razmišlja i verujem da ćemo značajno poboljšati situaciju u narednim godinama. Što se tiče konkretno tamo lokacije koje ste pomenuli, ona jeste najproblematičnija. Mi smo imali prošle godine izdvojenih, odnosno grad Pirot, milion dinara za preko posebnog programa za delimičnu sanaciju tog problema, međutim tadašnja javna nabavka nije uspela. Razmišljali smo u pravcu da onu rešetku, ako znate, između ulica Kapitana Karanovića i Jorgovana Vlapeševa, odnosno Šesti kolosek, dakle, da tu rešetku malo proširimo, pročistimo i da tu vodu koja se biste prikupljala, da ta količina vode bude veća i da se ona vodi u reku. Međutim, kažem, ta nabavka nije uspela i taj mini projekat neki nije realizovan. Da li će toga biti ove godine, ne znam, ali kažem, u tom pravcu razmišljamo i pokušavamo da u narednim godinama po tom, da kažem, polju bude naš grad kvalitetniji opremljen. Evo će biti poslednje. Vi ste čovjek od sporta, pratite sport i nekako asocijativno hoću vas da pitam. Pokazao sam kako ružno izgleda stadion Progres. Propale slučionice, da li smo toliko bogati da dozvoljavamo da propada jedan sportski objekat koji može da se sredi i da bude od koristi. Verujem da to nije do vas, ali evo na kolegijumu negde prenesite, jer mi smo to postavili i niko ne reaguje. Verovatno ja konkretan problem, naravno, znam ali ne znam detalje, verovatno je problem imovinski kao i u mnogo slučajeva. Verovatno je to imovina, ne znam, bivšeg preduzeća, pa je sada to u stečaju, kako to već ide. Nekih poverilaca sigurno. Tako, dakle, to je problem, dakle, da taj problem dođe pred gradsku upravu da može da se rešava, verovatno bi se nešto radilo u smislu oplemenjivanja tog prostora, uređivanja ili šta god, ali kao i u tom slučaju, u mnogo slučaja postoje ti imovinski problemi. Konkretno, eto, mi trenutno radimo uređenje kanala Rogoz, zadnja faza, dakle, tamo prema reci Nišavi, tu je bivša ona klanica, postoje jedna zgrada koja je nakon prodaje klanice pripala, odnosno kupila neka firma iz Beograda i trenutno postoji tamo neki objekat, eto, zbog koga mi ne možemo da uradimo kroz dokumentaciju kako treba, tako da tih problema zaista ima svude. Posledica toga je pre svega to što su mnoge firme, naravno,
otišle u stečaj, likvidirane, to je sada rasprodato kroz taj postupak i jednostavno ti problemi se ne rešavaju ni brzo, ni verovatno sa malo para. Ali kada taj problem bude, ako se kaže milijunski reši, naravno će grad Pirot, a i mi kao firma koja naravno prati te investicije i koje planira, verovatno taj prostor uzeti u neko razmatranje. Ajde za kanal Rogoz, pomenuli ste i to mi kažete. Pa kanal Rogoz, znamo da su dve faze završene, prošle i ove godine. Mi smo dakle dobili taj posao projektovanja na javnoj nabavci, završili smo još dve faze tog kanala i dva nova mosta projektovali, dakle kod Automoto Saveza i ovaj tamo naniže prema Nišavi. Sa tim projektima se konkuriše opet pri Kancelariji za javno ulaganje. Ja očekujem zaista da se taj investicioni ciklus nastavi, da Kancelarija finansira i nastavak uređenja tog kanala. Pre neku godinu, pre godinu dve, nije bilo davno, sređivan je taj deo Bistrice sa jedne i sa druge strane obale. Sad je ponovo sve u korovu. Je li to negde upisano da se radi? To je poseban program, sad ja već malo izlazim iz okvira poslovanja. Ok, ali koristim razgovor, da. Poseban program koji je pri gradskoj upravi, zove se čišćenje kanala. Svaki godin se izdvaja značajna sredstva, ove godine takođe, znam, pošto smo mi opet i tu nadzor, pa je to, da kažem, pri ruci. Za ovu godinu je taj program završen, priprema se program za sledeću godinu i mislim da će doći na red. I na kraju krajeva i taj kanal Rogoz koji je sređivan prošle godine takođe, neko mora da čisti, tako da će to verovatno biti obuhvaćeno naredne godine tim programom. Mnogo vam hvala. Hvala i vam.